Dobar din. Bog, Dudek. Koliko ta baltica košta? Baltica, ha? Da vidimo. Baltica, 35. Viš, moj pokojni japa je bil nepismen čovek, ali je znal saku cenovu štacunu na pamet. A ve, jedan školani trgovec ne zna koliko pišiva baltica košta. Kaj me tu? Kaj me tu? Mi ni moći tolike brojke u glavi držati. Buždel, ha? Ne bom. A zakaj si na saku robu cenu ne napišeš, pak bi mam znal koliko kaj košta? Bedastoče, govoriš, bedastoče. Tak fletno kako oni cene menjaju, ja i tak ne mrem pisat. Je, se denes brzo živi, to je fakat. Kaj boš ti, Dudek, ha? Cigarete? Je, ibare će imate. Mam dobiš. Pak si ti, Dudek, predi koliko se zmislim nekaj boljšega pušil. Je to bilo u ono vreme gda se dečec gospona igral. Je predineg je zglajzal. 320 mi dojdeš. Hvala, Bogom. Bog, Dudek! Bog, ljudi! Ste ga vidli kak se potulil, pred koji den je znal se paragrafe na pamet, a ve ne zna ni slovca beknuti. Je to zato kaj moja železnica vritnjaka dala. Sem ja mam znala da bu tak zišlo. Kaj bi kakovi god činovniki bili. Če sam dobro informiran, Francek, si ga ti na železnicu preporučil. Il sem morti krivo čul. A kaj moreš? Sem štel ž njega čoveka napraviti. Od jednoga Katalenića, odi, prosim se. Se samo zmisli kako mu je japa bil. A stopram stric Joška, em je taj slovil za najvekšeg kokošara u Gruntovcu. Jesmo se i mi s lepom familijom zrepili. Bok, Nacek. Bok, Francek. Dobar dan. Bog da je. Ima koga doma od Katalenićevi? Kaj ne, Rega je v hiži. Ju kaj trebate? Ja. Onda sim hote. Rega, jim stranjski te išće. Dobar dan. Dobar dan, ste kaj trebali? Vidim da me ne poznate. Nisam baš sigurna. Ja sam Fučkarov, Ivija Fučkara. Ve se zmislim, Fučkarov Tomaš, ja. Od Ivče Bakrenog Zagrara, ne? Ja. Pa si se nekak zmenil. No. Viš. Vam jene pozdrave nosim, z Njemačke, je? Od Jozefa. Koga to? Jozefa Katalenića, vašeg rođaka. Vam on dojde veli stric. Jozef si rekel, ha? No? To ti bo Rega za sigurno Joška Kukec, Drašekovog pokojnog jape brat. Morti, ali ja vam se njega ne zmislim. Pa ki ne mreš se zmisliti. Još kaj dišeg u svet predje, nek si ti došla Katalenićima za muž. Je, sam neka imela čuti o njemu, ali to je bilo tak davno. O Božek, i još kaj još će živeliš. Joši, kak je živ? A mnaj reći, a gdje ve bavi? V Dojburgu. Gdje to? U Nemačkoj. Viš, pak nam se nikdar ni javi. No, odi malo nutra, ti se nikam ne žuri, ne? Hajde. Pak ve. Odi. Ote balice. Pozdrav na levo! Ide Eisenbahn. Tutu! Požuri tu den, dok ti budiš el!
Daj se malo ponude s orehnjačom, no? Nam je od Božića ostala. A nije mi do kolačom, fala. A buš si onda kupicu vina spil? A to bi baš mogel. O, Božek, Božek, gdje bi to rekel da bu Joža jednog dana tako bogatun? Velim vam, je imal čovjek sreću, se namerili na penežljivu žensku, udovicu pak, tak ne? Znate polet ovog non-stopa u srednjaki, onog na placu? Je. No, će bi pet takvih skup del, još na veke ne bi doseglo po veličini njegovu trgovinu. Amnaj. Vam po istine velim. Je to najvekši marketing u Dojburgu. O, viš. A žena mu je zdavnja hmrla? Tako, ima dve leta. A dece su ni nikaj mili? E, kaj bi. Još babica za takove stvari bila malo prestara. I ve je čovjek čistam sam u stranjskem svetu. O, Boge, Boge. Je, kaj to za njega znači? Si on more kupiti sve kaj mu treba. Znam, sinek, znam, ali i tak. Čuj, Tomaš, bi ti meni dala adresu od strica Joške, če ju znaš. Kaj ne? Dajte sim papera, pak vam napišem. Kava ti nika. Ferči. Se mučiš, a? A, tak, pomali. Sem si koljena sekio. Te nije bilo dugo vidjeti. Dva mjesece. Sem po Zagrebu posla iskao. Pa, si kaj našel? Ja, če čovjek oče delati na veke neke najde. Sem krampal pri asfaltni bazi. Šudera, premetal. A kaj bi drugo? A zarada je bila kaj k šemu. Kak se zeme? Nekaj penes za to na kutišće z mjesec, ne velim nikaj. Ali kaj to vredi da nemaš stana? Sem prijedni babi v Dubravi skoro celu plaću za krevet davao. Ako moj posel ne vredi više kak samo to, da si prespim i da si nekaj malo v zube hitim, sem rekao, onda rajši nem delal. I tak sem viš pak tu. A ja sem jedan mjesec bil pri železnici. Kak ti na probi? Je, sem mil nekaj čuti. E, peš denes na večer na sastanak, veliju da bo o vodovodu reč. A nije ti meni do sastanki. No pak onda odi si idemo nekaj spiti. Ne, pa moram kolje dimu odpeleti. No pak ti se ne za to malo pokvarilo, odi no. Ne bi išao. E pa kaj je, si se odrekel pijača? No, ja nije u tom stvar. Mi nekak ni volam med ljude iti. Zakaj, se mora ti koga bojiš? Ne bojim se, kaj bi se bojal, ne? Da. Mi sakaj zmišljaju, bedaka se delaju z mene. Ti znaš kakov je gruntovec. Za nje sam ja Dudek i Dudek bom ostal, do smrti. A kaj te briga za gruntovec. Če koga vidiš reći, v sebi morate me lepo vrit pihati. Si ja sve kaj govorim sebi. Nikaj ne hasne. Najrajši da me nema. No pa ti nis meti tako biti, draž, pa ni svet propal, odi. Odi idemo do Špranjice. No. No pak te nem vlekel po ulici kak iceka, odi. A samo mali. Odi. Sveta, ajde ti.
A kaj je to poštar donesen? Pismo. Čuj, Draž, sad ti izmisliš strica Joške? Strica Joške? Kukica? No. Kaj ne? Pa kako si ve na njega došla? Bil je pred jedno dva tjedne, Fučkarov Tomaš pri nas, pak je pozdrave donesen. Od strica Joške? No, od njega, z Nemačka. Pak mi do ve nisi nikaj rekla. Sem te niš tjela bantovati predi nego sve gotovo. A kaj to? Te ne razmim. Pisala sam u Nemačku stricu Joški. I denes je odgovor došel. Te stric k sebi pozivle. Mene? No. Bi za jedno vrijeme bil u službi pri njemu. On ti je tam veliki bogatun, trgovinu drži. Bi za jedan čas delal u magazinu, piše u stric, a potli, si spiješ jedno. Ti, Drašek, dobro znaš da te ja nikdar nisam počivala u stranjski svet. Ali sam vidiš da za tebe tu života nega. Poveći sam. Bog, Drašek. Bog. Pa ja to čujem. Nikaj. Kaj je fakat da se Katalenić u Nemačku odpravla? I već i pašuša zdigel. Baš se buzjanim dudakoma Nemačka puno zapomogla. Uvedaju da mu je Jozef tam lijepo mjesto osigural. Ga bu za trgovca zvučil. Kdo to? Koji Jozef? Kukec, ne, stric Joška. Odi, prosim te, kaj jedan tako frenter mora nekoga navčiti? Lopovluke tirati to je. Vutom je kukec od negda fahman. Nije lepo ve o temu govoriti. Al fakat se ne mre reći da je bil čovjek kak spada. Koliko se zmislim, je nekakove peneze u zadrugi pokral. Je, da je samo u zadrugi. Je toga bilo za knjigu spisati. Eme, zato je i pobegel pre granice, kaj ne bi vrešt išel. Ne znam koliko ste vi vpučeni, ali se ve čistav drugi glasi čujeju. Poveda Tomaš Fučkarov da Joška postal v Nemački bogatun nad bogatuni. Naj, prosim te smeha delati. Kaj si daš z očim god glavu puniti? Zakaj? Je kukec veliju od jedna švabice erbal takovoga dučana da nutri moreš kupiti od igle do železnice. Je, je. I katedralu s biškupom. Pa sem tak čul, ne? Gašpar, Gašpar, i ti komu god veruješ. Ne znam kaj bi rekel, al fakat je da takvi rauberi najbolje predu život. Najbiti deca, Blaž. Negdje drugdje morti, ali u jedni Nemački ne. Tam se samo s velikim delom more naprijed. A da je Joška kukec štela delati, bi doma ostal. Rečite vi kaj hoćete, ali meni nekaj v uhu šepče da je Katalenić ima sekira v med copnula. Još koje leto pa bududek pital po čem je gruntovec, ja vam velim. Bog, Drašek. O, ti, si malo divu došao. Sem na godišnje. A ti se, kak čujem, u svet odpravljaš, a? A u Fidesen gruntovec. A? A bole mi naj to spominati. Zakaj ne? Pa imal buš penes kak blata i kaj te briga? Tak, potli čujem da bi mogel i dućana erbati. A? Zakaj ne? Pa im ti stric nema dece. Pa komu bi ga drugomu mogel pustiti? Slabo ti je meni do dućana. Ma nisam ja trgovic. A naj kaj god pripovedati, Draž. Kaj znači će nisi zvučeni za trgovinu? Sa čovjek u sef puti. Štefek, odi, obed je gotov. Odi, sinek. O, Drašek, bog Regica. Kak ste kaj, ha? Tak. No,
Dojdi do mene, draž, će buš imal časa. Odi si. Te ja malo vračun putim. Odi. Ti bu to dobro došlo. Bok. Nekak se cinoberi jako Katalenićima vrit rivleju. Morti ona baraba z Nemačke fakat nekakve peneze gepila. A ne bi rekla. A to kaj si Štepek malo s Drašekom pospomine ne mora nikaj značiti. No, odi na obe. Ti ni smeti, Draš, pred ljudima tak splašen biti. Im pokaži da si ve nekaj čistom drugu. Nek samo buju zeleni od jala, nek. Dosti su oni po našoj hiži pluvali. Se tebi, sinek, nikaj ne vidi da bi bila grehota toliko bogatstvo jednom dudeku dati v ruke. Daj čašu. Bi ga on, kakov je zvihrnec, ti čas razfrčkal. A je Draš imao sreću. A kaj se tu more? Nek su se i oni jedan put malo zapomogli. Se Bogček Drašek dosti napatil v životu. Daj, katačko mi. Viš te, si se nekaj mislim da bi ti v tom kukecovom dučanu paseral kak zrezani. Em, kaj si bu Joška s Dudekom pomogel, te pitam? Ali će bi se jen zvučeni trgovec, kakov si ti na priliku tam odpravil. Bi to bilo nekaj čistam drugo zavideti. To je istina. Ali kaj kad čovjek ni mene pozval, neg njega. A di to piše da ne bi mogli tebe pozvati? Ak bi mu nešće nekaj malo vuvuho prišepnul. Bi lepo bilo od Joškeg da bi našeg Štefeka pozval. Smo mi takaj rod. Tata. Gled, Štef. Simpaz. Če je taj kukec, ili kak mu vele liju, Jozef, fakat pravi trgovec, bi on mam videl u slučaju da si ti tam koga takov dućange bira. Tebe ili Dudeka. Razmeš? Razmem. Kaj ne? Ja samo vam o temu ni vredno govori. To ti, sinek, meni prepusti. Če zide na moje, ti ne bu treba okoli peneze fehtati za auto. Buš i mogel imeti na saki prs pojenoga, se same Mercedese. No, si gotni jedan put. Živio. Živio. Moram vam reći da se drugovi u komitetu baš lepo ne držimo. Smo ni mogli veliju jednu tak ajmfak odluku sprovesti. Ja, kaj ja morem da je većina proti? Lepko je njima komandirati i srednjaki. Se bu moralo znova iti na zbor birača. Slabo bu to koristilo. Je ljudima teško dati milijuna za takvu stvar. Nećaju razmeti da je to za njihovo dobro. Vutom je cijela stvar. Tak je, tak je. Ne buš ti presletni Vučin kaj za moje dobro. Lehko tebi. A ja bom morati mojega grunta prodal samo zato da bi s cevi vodu pil. Ima čuda istine u Gaberovim rečima. Radni čovjek denes još na veke teško dina razmaže. A to je. Samo otkad je tebi Gaber radni čovjek? Pusti presvetli. Sam ti rekel, ne, da su presvjetli Gašpar s jednim predlogom došli. A kaj tu? Sam si nekaj mislil da bi naši gastarbajteri mogli nekaj malo za vodovod dati. Bi imam selu došlo menje zaplatiti. Jesi potrefil. Su naši ljudi išli vun delati kaj bi gruntovcu peneze davali. Za ono kaj bi od njih skutil, ne bi mogli ni poštenu pipu nabaviti. Kak se zeme, Matula, kak se zeme. Če bi se na pravog namerili, bi mogli zvleći tak jano 20 milijoni, a morti i više. I to v markami. Odi presvjetu i senjaš.
Nikaj, Jane, senja Matula, nikaj. Najde se tako i Matula, najde. Viš sem čitav novina i kak jedna žena, kad živi tijem u Australiji, svojem seli ambulantu zgradila, negdje u Dalmaciji mi se vidi. A jedan pak, ne znam ve, otkud, komplet školu. Sve je to lijepo. Samo treba jednog takovog imeti. Gamorti nemamo. A kaj je Joška Kukec? Joška Kukec? Eko kaj? Je taj ve bogatun u Nemački. Kaj njemu dati 20 milijončakov? Čujte, če je to istina kad se poveda, onda bi nam taj mogel fakat čudaj pomoći. Če bi takov jedan dal svoj del, bi se mam ležeše dihalo. Samo treba čovekom kontakta spostaviti. Ne dolazi u obzir, drugovi. Tu kombinaciju mam prekrižite. Zakaj? Zakaj ne bi probali? Em nas to nikaj ne košta. Nič čuti, drugovi. Nič čuti. Nas bu valjda jedan emigrant, kriminalec obični izgrađival. Kaj znači? No, če bi na to gledali. Presvjetli. Tak na penezima ne piše čiji su. Tak je. Eme je Joška itak naš čovjek. Kakov je, takov je, al naš je. Rekel sem, ni čuti. Pa kaj bi nam drugovi rekli? Zadrugu je upljačkala, a vega vi v pomoć zovete. V redu, če ne ide, ne ide. Greta, daj mi još jednog penikovca. O, Drašek! Zdravo! Bok, se malo španceraš, a? Mi se trsik posušim. Bu moral na proleće novoga deti. Kaj ti je do jednog trsa stalo? Je to tebi sila. Nas i malo mojega probaš. A i na Podolju mi se jem posušil. Kaj se ve delaš? Pak za koji čas buš mogel celog ovog brega kupiti? Onda, gda si nakanil gibati? Nikaj, ja ne znam. Nikaj, on ne zna. Viš, Draš, ti si me, nema temu dugo, teško uvredi. Nisi se sprem mene pokazal kak spada, se samo zmisli. Mesto sem ti na železnici našel, a ti si me potli za falu v kraj odrinu. Al nek ti bu, ja sem viš prek svega prešel i nikdar te nisem v srcu pozabil. Ve, Draš, da ideš na dalki put, bi ti štel dve, tri, kak ti prijatelu i rođaku reći. Tebe tam, u stranom svetu, ne čeka topli domaći dom, neg ja ni čistam tuđi ljudi. Ja, v redu, nikaj ne velim. Stric je stric, priznam. Al koliko sam imel čuti je čovjek slabog zdravlja. Pa će na naglo hmerne, kaj si onda? Je tam ni najmisliti kak tu med svojima, di ti saki more na pomoć biti. Poslušaš ti mene, Draž? Poslušam, tedec, poslušam. Onda v redu. Buš malo. Ne bi, hvala. Viš, moje Štefek, ti je to poznato, ne? Zvučeni trgovec. Pak će bi njega imal pri sebi, bi stvar čistam drugac gledela. Bi ja će oćeš Štefeka nagovoril da tu mesto pusti i tebi vu pomoć ide. Kaj veliš na to, a? Bi to nekaj spametnega bilo, ka ne? No, i misli ti, Draž, da je meni bogatstvo na pameti i da zato moraš iti u Nemačku. Su tu čude težeše stvari u pitanju. Leta idu, Draž, a mi smo se namenjem.
Još zove tu i tam nekaj zaslužiš. Onda ja s pola koji dinar zvlečem. A kaj bo onda, da jednog dana one močamo? Kam pejemo? Komu? Kdo nas budo hranil? Če ve nekaj ne stvorimo, pod starost bomo s botom i s torbom od hiže do hiže išli. Draž, Drašek, poveć nekaj. Najfurca moć kometi. Me to boli, razmi. Reći nekaj, prosim te, Draž. Nutri. Bravo. Dobar večer. Kaj ste kaj, druga Kolenić? Tak. Sem došel po ime omladinske organizacije vas na našu priredbu pozvati. Mene? Vas, vaša drugarica. U nedelju se v domu daje jedan kazališni komad, a posle toga je zabava s plesom. A, ti ni meni do zabave. To ti nije za me. Kaj ne bi bilo? Se malo zabavite, ne? I brige pozabite. I tak vi nas ostavljate. Kaj moraš? Joj, kad bi se bar meni tak nekaj trefilo. Pa tebi ni sila, ni kamiti. Ti ja pa ima lepoga grunta, traktora ste nabavili. A kaj ja imam od tega? A ne, ti smeti ta govoriti. Čude njih bi srećno bilo da imaju na pol kaj ti. Je, to samo tak zgledi. A kad ja imam fraj vas pitam, nikdar. Ve odi pule, ve blago hrani, ve hajt v šumu po drva i tako od jutra do zutra. Petek i svetek, za navek sam zmazani, saki mi fiži komandera, za saki dinar moram ja pufetati, a i to kad delam omdeskoj organizaciji se dosta naposlušam. Je to život. Ti se treba malo strpiti. Bu vre bole. Ma kad, poleg svojeg starog još letima nem svoj čovjek. Da van didem, bi lepe peneze služili. Bi si mogli kupiti kaj hoćem i iti kam hoćem, a ne ovak. To si ti samo tak misliš. Je, pak vidim kak je drugima. V autu se pelaju, oblačuju po modi, s curama po lokalima ideju, a ja? Je, ni sev u tomu. A u čemu je? Zdravo. Zdravo. Bog. Ferči. Je, moram dalje iti, imam još kuda i hiži preti. Onda si kak dojdete na zabavu. Bumam lepog stola rezervirala. Zbogom. Bog. Bog. Pa keraš se pomali. Vole me najizmišljuvati. Mi ni vola iti ferči. Kaj moreš, Draž? Takva nam je sudbina. I ja idem z Gruntovca. Mor ti predinek ti. Kam pak? Sam jedan dan, znaš, zišel Tonča Bakrenoga. Ti čovjek dela pri tramvaju v Zagrebu, pak mi veli naj ga poišćem. Mor ti me kam za konduktera porine. Zagreb je i tak bliže dom. Ja, kak se zeme. Znaš, Draž, da bi di mogel pravoga života najti. Morti se nikdar više v Gruntovec ne bi vrnuo. A koga najdojdem gled? Presvetloga i Cinobera. Martina i Matulu Štubana. Koga? Pijanoga Čvarkeša. Mene ti oni ne zanimaju. Al, kak da ti velim? Ferči, ja bez doma ne mrem i ne mrem. Viš. Po cijele dane i noći si mislim da bi jutro oči otprem kad ja nemam više vidjel svoje dvorišće. Škednja, vrta, kad nemam išel čez Bahatov klanic u šumu, čez Meku na Dravu, kad toga svega ne bo više. Da se toga zmisli me tu nutri zapeše. Najraši bi se za neke prijel i vikal ne idem. Nikam ne idem!
ne razmi, Ferči. Meni je, Mileše, pod svojom hruškom gladen biti. Nek se bogatstvo sveta imeti. Razmem ja tebe, Draž. Razmem. Samo će čovjek ov svet čuti kak ti. U današnje vreme nemre dobro prejeti. Bog, Ferči. Dobar večer. Kak si kaj? A tak, po starom. Se malo spominamo. Je to Draše koji potrebno. Čuj, Draš, a kaj delaš zutra? Zakaj? A se mislim da bi malo na Dravu odišli v ribičiju. Pak... Zutra penog u srednjake, je Drašu treba novog ancuga kupiti. Pak nemre kakov god dojti v Nemačku. Je, to je istina, se fakat mora za putbol svetečno obleći. Samo ga ne smeš preveć zbegecati. Ti ga kakva šabica prevzeme. O, Katalenići! Ste se i vi na priredbu uputili, a? Je, Drašu, baš ni bilo za iti, ali se onda se jedno predomislio. Mi se takaj rihćemo. Velim, baš da vidimo kaj bu to za jednu paradu. Kaj je, Kata, dokad ste bumo čekali? Zdravo. Zdravo, zdravo. Je stol rezervan? Je, ništa ove do peći. Aha. Zdravo, Iva. Evo. Kupi naš, ne? Pa se sedite. Tu se sedite. Tu se sedite. Sveća. Ke nisi mogao neke boljšega najti. Je, pak je to dobro mjesto. Ote, ote, drug Katalenić. Zdravo, drug Katalenić. Drago mi je kaj ste došli. Stol vas već čeka. Ote na kru. Jane, kaj pušti? Bog, Fika, Fika. Bog, Rega, Bog. Bog, Bog. Ste vidle žene Dudekicu kak se špinči, ha? Vam najbolja mesta rezervirao. Kata, odi tu okoli. Štef, odi, odi. Štefe, koji si? Kaj si bute popili? Vino ili pivo? Zato se ti najbrigati. To bum ja preuzel na sebe. Draže, kaj buš pi? Ha? No, pa samo reći, ja plaću. Kellerka, ote, ote. Drug Katalenić, dojdem ja i ovdje, ve moram i. Dobru zabavu. Je, hvala, hvala. Joj, na, gle, gle. Je, baš imaš lepu obleku, Drašek. Fakat mi se dopada. Bormeš je. Si mu i ja rekel. Pije morti, stric Joška. Marke posla. Smo pri Martinu peneze posudili. Ste ni znali meni reći. Pa gdje vam jače treba i za dva ancuga da. Dobar večer, izvolite. Litru vina i radajnera. Da bi mogli za nas žene pivo zvati. O, dobro, donesite onda i jedno pivo. Jedno pivo? Sem rekel, ne? Dobro, kobaša, ha? Možeš čisto. Ha, vidiš? Možeš čisto, ha? Kaj ti, Franca? Ja bih rađa. Pivo. Tišina, ljudi, tišina, tišina. Drugovi i drugarice. Omladinska dramska grupa i srednjaki prikazat će vam sada pučki igroka s pjevanjem u jednom činu. Ostajte ovdje. Svetlo, zgazite, dječki, svetlo! Sigansko sam jete, malo sve što je poljubi, ja prošetam kroz selo i grad. Karte, pa sam sveće ljudima nudi, svak od mene uđim njega rad. Cigansko sam djete, malo sve što je poljubim, ja prošetam kroz selo i grad. Pijem, pušem karte, pa sam sveće ljudima nudi, svak od mene uđim njega rad. Češ da tatan, gazda!
mrzi čovjek je gospodar svoje sudbine. Crni Stipe, boji se istinu da čuješ, a ja ću sve da kažem. Za Anicom ti srce vene, ali nikada je nećeš da dobiš, za drugoga će da pođe. Jer ti si seljak, a on je gospodin. Njegova će da bude, njegova. O, prokleta! Sastanka u luci i od sreće što vratit se neće. Srce pači, srce bolno pati, nikada li su to samo sni. Zar mi draga neće da se vrati? Ajde, Maro, ovdje, idemo. Tu sam, tu. Ajde, Maro. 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 A gdje je naša Anica? Ne vidim ju sa Stipom. Da nije opet u društvu onog jugošvabe. A, pusti, Marko. Neka dijete samo odabere svoju sudbinu. Maro. Zašto da radi na zemlji kao mi? Zašto da bude seljanka kad može biti gospođa? Kelner, jednu litru ovdje. Maro, moj djeda seljak bio. Moj otac seljak bio. I seljak sam ja. Zar je sramota biti seljak? Pitam ja tebe, Maro. E, sad su druga vremena, Marko. A Fritz dobro služi, a ima i auto. A što Stipi fali? Čestit je mladić iz poštene kuće. Poznao sam mu i oca pokojnog Franu, da mu Bog dušu prosti. Maro. Tako je! Prepalika! Da se više nisi vratio moju krčmu, znaš? E, pogledaj, Maro Janka. Bio je iz gazdinske kuće. Dobar momak. Otišel je u svet, a što je danas? Nitko i ništa. Propalica koja živi po tuđim krovom bez kuće i kućišta. Aha, Maro. Nego ti, Maro, daj da mi lijepo popimo nas dva. Aj, aj, Maro. Aj, živjeli, Maro. Tako. Dobro je vino, Maro, domaće. A oj, Anice moja, zašto mi okrutno srce ranjavaš? O, zašto? O, zašto? O, zašto? Dobre glase za tebe. Štefeka mi je uspjelo nagovoriti da bu došel za tobom v Nemačku, a kaj veliš? Evo ti srce dajem, za sada i za uvek. Gut? Laž! To je laž! On ko je napustio svoju majku i oca! Nema srca! Ugrašte mene! Ja to znam! Bježi, ja. Klopalico, bjež mi s očiju! Sad ti bom ja pokazao dvoje klopalice, sad! Ti ja, klopalica! I to je tako ja! Ne boj se! Pomozite, ljudi! Ubit će dragoga moga! Ne boj se, Maro! A i ti čekaš, a? I tebe ću ja! I tebe!
ali poštedi nju. Ne, ne, tebe neću. Ti si pošten mola, čovjek na svojame mestu. Rađe ću stići ovoga tam, ovog Jugo Švabu. Ja veli da se propalica. Daj, Maro, ajde, popij ti to. A, ljudi moji. O, Stipe, hvala ti. Spasio si moj mladi život. To je lažno srce. Ja sada znam ko me iskreno i žarko ljubi. Tvoja sam, Stipe. Oj, Anice, moja. Živote moj, ljubavi moja. Maro, Maro, Maro. O, djeco moja, nek sam i to doživjel. E, budite mi blagoslovljeni, sad mogu miru zaklopiti svoje umorne oči. Ajde, djeco moja, ajde, nek mi budete dobri. Se tak cmizdra održiš, kaj pes u čunu, pak je to samo komendija. A meni ti se takaj, Francek, taj Stipe jako smilil. Kak je samo milo rekel, o Anice moja, srce moje. A je, obični pekmez. Ja bi išel dimu, Regica. A kam se siliš, pa kvest opram bukaj bu. Čekaj malo, Drašek, ja naručim klobase i još pijače, pak si pojemo i popijemo kak stari prijatelj. Je, yeah. Još bi mogli malo ostati. Srazu nodiš malo, ne? Pa ti ostani, če hoćeš, ali... Ja idem doma. Baš siliš. Onda, zbog. A, zbogom, zbogom, zdravo, pak se još vidimo, ne? Baš mi je žal kad ideš, Regica, a tak smo se lepo zabavljali. Bog, Drašek. Bog. Bog, Fika, Mica, bog. Bog, Reku. Bog, bog. Druga Talenić, pa kam tak brzo? Idem doma. Pa čekajte malo, kaj vam se to ne dopada. A, ali moram iti. No, onda si makar neke prišanku spijem. Ne bi, ne bi, ne bi, idem doma. Da vas malo otpratim, vrede. Sam vam tu unutri sve podatke napisal. I moja adresa je unutri. Če bi mi za istinu zrihtali kakvo mjesto, to vam nikdar ne bi zabi. Ne znam ja jel mogu. Čim javite, ja sve tu pustim i mam dojde. A kdo zna kako to buzišlo? Bog. S Bogom. Srećen put vam želim. Tak, družino, tak. Kad se pravilno ide u akciju, i rezultati su tu. Samo naprijed. Pridržite biciklina, babica. Eto, baš tak mora biti. A, babica, najte, prosim vas. Hallelujah.
ovome svijetu, da. Lijepe. Ne se nemo tak pletno vidli. Sused Draž, bi se šteli pozdraviti. I tak, ti ideš. Kaj se more, sused? Sam ti nekaj za put spekla. Nije bilo treba. Hvala. Odi, Drašek, idemo. Pa onda, Drašek, s Bogom. S Bogom. Srećno. S Bogom, sused. Samo dobro. Aj. Tamo Kristuša i životu. S Bogom, babica. Nikdar te više ne mi vidla, sine. Odi, Drašek, idemo. Bumo zakesnili. S Bogom. S Bogom. Odi, Drašek, idemo. Dečki u vojake. Aha. Si popiv, Leo? Daj da denemo kofra doli. Oho, Katalenić, zdravo. Kam ti putuješ, a? Idem na posel, drug magaziner. Kaj mor ti van? V Nemačku, v Dojburg. Kaj moreš, Andrija? A imaš kartu? Imam. Još včera smo ju kupili. E pa onda... Nek ti je sa srećom. Doviđenja. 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 Božek, Božek, pak su ovi tu. Kaj ve očeju. A kam si se ti tak požurin? Smo te nakanili skoli dopelati. A, ni treba. Na, tu ti je pismo za strica Jošku. Nutri se nadrobno piše. Naj ga more biti de zgubiti. Čim bu kaj konkretnoga, piši. Najbolje japi. A moreš baš i meni direkt. No, ti napišem adresu. Draš? Bog, Drašek. Dobro jutro. Dojdi malo, sin te Martinija, nekaj trebamo. Rejica, primi malo biciklina. Dojdi, Katalinić. Bi za sigurno štel kakve peneze zvleći. Takvi su i je naši ljudi. Ovo pismo boš dal Joži Kukeco da gor dojdeš. Ga mam žep deni pred cinoberom, naj nikaj o temu govoriti. Če te kaj pitaju, reći da smo se došli pozdraviti. Ti se tu, Drašo, gruntovečkom vodovodu dela. Vodovodu? No, gda za leto dan dojdeš na Urlaub, bu gruntovec takovog vodovoda mel da se buš samo čudil. Pazi na pismo. Bu to Dudek zbavil. Če je u gruntovcu igdo čovek na mesti, onda je to u prvom redu Draš Katalinić. Draš! Drašek!
Idem, Regica, idem. Strica Jozefa mi lepo pozdraviš, si razmel. Ljudi, ide! Cug ide, bre! Daš! Daj! E, kaj je bilo, daleko je došlo blizu. Bog, Drašek! Dobar budi i strica mi lepo pozdravi. Iz moje strane ga pozdravi, Bog. Budaj pismo, pak još i koju poveć za moga Štefa. Ga malo preporuči, ne, Bog. Mi vam javi kaj si zrihtali, na, tak, na državu. Tako, zemi si.